Vratislav ima šansu da se uključi u, aktivno da se uključi u ovo. Za sad nisam uspio ništa da, ništa baš ni da nađem neki posao koji meni odgovara, ali evo sad ćemo da vidimo. Koji posao tražiš recimo? Šta te zanima? Pa nemam ništa posebno sad na umu, ali eto da vidimo. Nemam ništa šta bi baš da radim. Sa kojom školskom spremom konkurišeš? Pa, završio sam četvrti stepen tehničara drumskog saobraćaja. Jako zanimljivo. Da li možda posla ima, recimo, sada koridorin 10 i tako dalje? Molim? Da li ima posla možda na koridoru 10? Pa, ne znam, ovde, koliko sam video, nema da se... Nema da neko traži odatle posla. Pa, konkretno za vašu struku, da li ima takvog poziva ovde? Mislim da nema. Dakle, vi biste prihvatili bilo koji posao, samo se radi, tako? Pa, uglavnom. Koliko dugo čekaš na posao? Pa, završio sam školu pre 2 godine, nisam baš odmah krenuo, ali eto, oko godinu dana.